Klađa, brate, sve je zbog klađa. Reality, da ne misle ljudi da se boji Jođer od MMA realitija. Da li ti smetaju njegove objave? Ne. A ovo, Buras, koja skupina ljudi, brate? Ovo ono, kad imaš noćnu moru pa se probudiš, brate, i padne ti kamen sa srca. Ovo je ta priča, Buras. Ne smetaju. Meni smetaju, jebaću vas. Izvinite, meni ni minimumove objave nisu smetali. A šta je bio problem sad? Šta je rekao? Decu pominjao, čiju? Pa pominja je to kako Irena je molila, mislim, sve je okej. Irena je zvala Janičića da zamoli da makne jedan klip, zato što su Relju su nešto djeca čačkala u školu. Klip je ja sam u eksatlonu, eliminaciju, tu je Elica Erski, žena od mog druga iz eksatlona. Ona je moj drug. Tako je, tvoj drug, tako je. I Aleksa i Jelica su tu, Jelica me masira, bodre me da idem do pobjede. Tu je Tijana, tu je Lana, tu je Nevena. I masiraju me ovako i on je od toga sklopio minimum buca unu. Mislim, ajde, okej. Ali ovo je Jale, koliko, vrate, nema čovjek takta, Buraz, gledaj, priča Buraz u sred ovoga, jebot. Ja da meni neko dođe tako pričao na telefonu u sred live-a, te, bra. Kako bi letao sa terase, brate. Sem ako je neki MMA borac koji može me prebije, Buraz. Ako je neko jače od mene, možda priča, ako nije, onda ne može. Ne, ništa loše za Jaleta, nego, Buraz, znaš, nema osjećaja tera za live, ne možeš u sred live-a ti da se javljaš na telefon, koga boli kurac, razumeš, za tvoj telefon. Ali deluje mi Jale kao da je zabavan lik, brate. Morat ćemo da ga dovedemo na live, brate. Elem. Okej. Hoćeš ja da mu jebem? Ne, stani. Znači, on kaže bucao, ovo je rekao bucao ovu ribu, jel? U eksatlonu, okej, to je problem. Minimum buca unu, mislim, ajde, okej. Hoćeš ja da mu jebem? Ne, stani, okej. I kad je Relja došao u školu, djeca su valjda zajebavala, što li, nemam pojma, mislim, zajebavala. Aj si vidio kako ti minimum izbačuje tata ti buca onu. I Relja se posvađa kad dijete ne da, razumiješ da mu neko nešto reče za oce, potuka se u školu, napravio problem i došao i požalio se Ireni. Irena zvala i rekla Janičiću, molim te, znači molim te, možeš li da ga zamoliš da makne taj klip jer Relji pravi problem u školu. I on, šmekerski. Znači, nego, i pritom kaže izbrisao sam live, nisam izbrisao live, nego sam previše juče lajao i previše sam psovao i svakome koje gleda live, izvinite, svakome osim minimum. Znači, svakome se izvinjavam osim njemu. Teora, ako nešto volim, to su drame, Buraz. Mislim, jedinu stvar koju više volim od tuđih drama su moje drame, jer su one najzanimljivije, tu nema greške. Zahuktava se! Ček, pusti, tišina. Sa njim ću posebno. Ali da sam lajao sam i previše izbačilo me iz takta i u afektu je bilo. Ali, pa nije ostalo do kraja, ja sam ovo i tamo ispričao. Dobro, slušam. Daniele, molim te, gledaj, ovaj smena brašno, cool. Šmekerski, kaže, ja se izvinjavam, nije mi bila nikakva namjera da uvrijedim nikoga, ni porodicu, ni nikoga, odmah mičem video i sve okej. Ja kažem, možeš da me prckaš kako hoćeš, ali to se sve dešava dok sam ja u Dominikanu, ja ne znam za to. Kad sam izašao, ja sam se našao u Punta Canu sam bio, Irena mi kaže, znaš da je bio veli jedan mali problem, ili to čisto da znaš, ali veli ispao je korektan i makao je video. Ja kažem okej. Ali on, da bi bio mangup, još veći, on to mora da iznese u live. Kako je on u live? Zvala Irena. Molili su me da maknem video. Ne možeš da pominješ moju djecu. Ne on, nego ne može niko. Mene ljudi, evo MMA reality, Relje mi moga, ne smeta mi, može da me čačka ako hoće, kako hoće. To je ljudi, ali ja to prihvatam čoveče, ja se smijem, ja se minimumu smio. Pokazat ću vam snimak, evo da čujete koliko laže. Ja kažem vas... Pa, brate, ovde mogu da razumem Jođera, realno, ja se isto u fazonu, jebite mene, nemojte nju, otprilike, razumeš, to je to razmišljanje. Kao ono, realno, ne treba, znači gledamo od početka dramu, pošto ništa nisam upućen, hoću od početka da gledam sve, tako da ovo je inače bilo danas ili ne znam kad, ali nam otprilike priča šta se desilo. Da, ali pričaju nam šta se desilo, kako je krenulo sve. Gledaj, ja razumem da neko popizdi što pominješ decu, da je neko tražio da mu ne pominješ decu. To je, vrate, po meni možda ono i malo heavy s minimumove strane, jer Buraz, realno gledano, brate,
meni ne prija kad meni neko pominje Ćaleta, Milenu, bilo koga, kamoli sutra decu, brate. Brate, na šta bi to bilo? To je tek bilo ono, Dobro, nije spomenuo decu nigde, ja nisam skapirao da je spomenuo decu. A nije spomenuo decu? Ne, samo je spomenuo valjda da ga ona zvala i molila. I su oni dete Jođero zajebavali. Jer su zajebavali dete. Zabavili su, da. Zabavili su dete jer je ovaj rekao da mu Ćale buca neku ribu, razumeš? Nije, koliko sam ja skapirao iz ovoga. A čekaj, a kako je onda pomenuo, ko je onda pominjao dece u priči, brate? Ne znam, to i ja čekam. Da. Aha. I imamo posle i minimumove izjave, posle, sačuvao sam sve, imamo znači celu dramu da ispratim. Na telefonu, Hotel Hill se nalazimo, vidjet ćete na snimak, molim vas jutra ko mene na live. Evo mi, daj mi molim te taj telefon. Daj mi telefon se. Znaš šta je Evo, problem? ne, molim te, Brate, samo dobija se. previše pažnje, brate. Evo samo za to što... Prinče Banjice, nemoj ti da komentarišeš ko dobije previše pametan, nemoj ti da se praviš pametan. Tebe čekujemo u ringu protiv njega. Da ga naučiš pameti! Ja to čekam, Buraz. ISKR, ja to čekam. To je govno lažavo. Razumeš, ništa ne pravi... Znači, mene ništa ne nervira kao laž. Znači, sve možeš, samo nemoj da lažeš. A ti kad si vređao decu sa autizmom, nikom ništa. A ti da imaš decu sa autizmom, kako bi se osjećao? Pa ja bih šalim se. Ne, pa Buraz, what the fuck, kad sam ja zajebavao decu sa autizmom, Buraz. Ja sam zajebavao decu, Buraz, no hejt. Ja razumem to da mene neko, brate, meni hoće neko da jebe mater zbog toga. Ja sam grešio, ali kad sam u posljednjih koliko neku decu prozivao? Znaš, prozivam decu koje mene prozivaju. Što, brate? Dete, mene proziva, nabijem ja i dete na kurac, nije problem. Znaš, ali te, bra, evo recimo, ja sam imao situaciju s Jođerom, znaš, to bi ja njemu sad i dirao ili ženu ili dete, evo. Kontant na minimum nije prozivao ni ženu ni dete, nego samo morao javno, nego javno ispričao da su ga zvali, što ovaj kaže, molili da to obriše. I onda ga je možda to istangiralo, brate, ko zna. Ne znam, sad ću ispratiti sve. Kažem, ja samo pratim ovde korak po korak. Elan, izvinjavam se. Gleo, brate, Budi to što jesi. On kaže, mi nismo prirodni. Evo ga snimak. Nemoj to sad. Ne, šutra ću da vam puštim. Vasoga zove, nebitno, šutra ćete ovo ko mene da vidite. Mi se nalazimo u Hotel Hills i Vasoga zove na telefon, ja ga nagovaram. Jarko, aj molim te, zove mi ga i daj mi ga na telefon. I ja mu kažem, Jesse, brate moj, džabu, sve ono. I on kao, desi, kao, a ovamo kaže u live kao, kaj Vaso krenuo da mi okrene telefon, kao, miči mi ga, neću da ga vidimo, ono. Evo vidjet ćete samo na snimak da li je rekao miči mi ga, ili je uzeo lijepo da priča sa mnom i nastavio razgovor. Ja ga pitam zašto priča ekavicu, nekad i ekavicu, on mi je i to objasnio, ja mu kažem, ćemo pijemo kafu kad dođeš u Beograd, on viče, taman posla, ne daj Bože, ovo ono, isto onako šmekerski u njegovom fazonu, ali sve noćas je ispradnjavio iz laga, znači niđe veze s mozgom, a kod mene potpuno drugo nešto, ali ne zna da ja ovo imam snimljeno zato što je naš drug koji je šedio preko puta mene snimao. Glupane, to se ne radi. Ok, ovo je prvi korak. Ništa nije jasno ovde, ali... Dobro, znači ovo se desilo i Jođir je odreagovao ovde, ovo je sad Jođirova reakcija na... Ili imamo to gdje je minimum priča na... Aha, evo, imamo deo kada minimum priča njegov deo situacije. Ne, ali imamo svima kako je minimum pričao to originalno za šta je pričao to pa se on iznervirao. Ovo je reakcija sada Jođira na minimumove izjave, okej? U familiju što imaš. Evo slušaj sad jebem sve u familiju što imaš. Evo slušaj sad jebačica jedna. Sve ću da ti jebem u familiju što imaš sad samo zbog ovoga. Ubre. Eto, kad si pička takva smrdljiva. I onda je Relja došao u školu i djeca kao, jesi li vidio tata ti priča ti ovaj za tatu kako buca onu. Relja se posvađa nešto u školu sa djecom i Rena lijepo zovne, sve ovo da klipujete. Je djelo Bonanza u pozadini. I čujete kako zvoni Bonanza? Sve ovo da klipujete i Rena lijepo zovne vas. Brate, ja sam bolestan, izvinite. I kaže mu, molim te, možeš... Da, Bonanza, krenula igra, da. Samo da ga zovneš, Janičiću, stvari Miloša Janičića, pa dobio ga je valjda Janičić ili Vaso, ne znam ko od njih dvojice. Možeš i molim te da makneš jer pravi džetetu problem. Samo da vidite kolika je to jebačica.
Svu familiju ću da ti jebem usta. Evo sad zapamti što sam ti Dobro. rekao. E sad ćeš samo zbog ovo minimume usta te jebem! Uš. Te, ovo se baš zahuktalo, jebote. Ovo je baš ono, brate, ne deluje mi kao da će bude samo internet drama. Deluje mi kao da će neko da uradi nešto povodom ovoga, a? Ha? Vidjet ćemo. Majku ti jebem u pičku! I bre. Minimume usta te jebem! Majku ti jebem u pičku! Rus. Samo zbog onoga što pominješ djecu! Rus. Raznijuću te mrčeni! Uš, jebem li mu krvu majku, daj mi, ja moram jednu čas da ga nađem. Nema se, ja moram jednu čas da ga nađem. I bre. Jedna prevarantska i Rus. Donesi mi telefon, sekund. Evo. E sad ćeš da vidiš pičko jedna smrdljiva A što nikad nema telefon pri ruci, brate? I malo pre traži telefon i sad traži telefon. pominješ. Pa zove ih kao, ne može ni puti. Doći otiš kod njega. Jaoj, mrčeni, što ću da ti radi? Mrčeni, što ću da ti radi? Dobro, baš ovde je Jođer baš zapenio burazu, kao meni ne deluje da je neka zajebancija nešto, a? Da, daleko je ovo od zebancije. Jesse, šta radiš? A hoćemo da radimo meč ovako pred kamere. Ja rekao, ne, brate, neću da radim meč, evo ti ruka, ja... Povodom ove teme, brate, Jođer je dečko 100% upravo. Dečko, brate, ne dira nikog, ne proziva nikog, snima za sebe i zabole ka kurac. A ovaj minimum XXL, ovaj kreten bubuljičavi, šta je on umislio, brate? Došao tu, proziva borce, proziva ove, proziva one, a klasičan istrošeni kurton. Pozdrav, tu. Jesse, šta radiš? Okej, sad moramo minimum deo da vidimo, brate. Sad imamo minimumov deo